Skoro 300 mališana i njihovih vaspitača iz vrtića Veverica u Visarionovoj nakon ove rekonstrukcije imaju mnogo bolje uslove za boravak i rad. Zamena spoljne stolarije i izgradnja pristupne rampe za osobe sa invaliditetom koštali su skoro 5 miliona dinara koje je obezbedila fondacija Novak Đoković. Kroz ovaj projekat i donaciju 4,9 miliona želeli smo da u ovaj vrtić koji je izgrađen veoma davno vratimo neki stari sjaj, odnosno da deca imaju bolji i kvalitetniji objekat u kome mogu da provode, jer realno deca provode veći deo dana ovde tokom radne nedelje dok su roditelji na poslu. Grad je sa svoje strane pružio podršku projektu i obezbedio administrativne uslove i dozvole za početak radova na objektu kojem je, kako navode, odavno bila potrebna obnova. Ovaj objekat građen negde 1950. godine, ako dobro pamtim ili ako se sećam, tako da su neophodne ulaganja da bi se jednostavno našim najmlađim sugrađanima stvorili uslovi za lepši, za udobniji njihov boravak ovde, naravno i samim zaposlenima. Mališanima se sviđa stari novi prostor njihovog vrtića. Super. Šta ste dobili sa prozore, sviđa mi se novi drugari, novi prozori i sve. Nova iskrećena soba. Imamo nove drugare i ofarbao nam je vrtić. On nam je pomogao u našem vrtiću. Da bude lep i uredan. Dao nam je i prozore. I meni se sviđa prozori, sviđa mi se. Sviđa mi se. Da. Svašta mi se sviđa. Ja. Meni se sviđa soba. Meni se sviđa zato što nekad nisu bile onako lepe police sa onim cvetovima i tako ništa drugo. Svoj doprinos rekonstrukciji ovog objekta predškolske ustanove Radosno detinjstvo dali su i roditelji koji su pomogli da se unutrašnjost vrtića okreči.